Ja sam školovana plivačica, tako da dogovorila sam se preko televizije Novi Sad da ću odraditi vikend u bilo kom delu Evrope, tako da ću pobediti i dobiti Oscara Zlatno grlo, naravno 93. Hoćeš, nećeš, moraš me. Ja znam da neću pobediti. Ja ne pevam za nagrade u inostranstvu. Zna se, jedna je Miroš Korić. Ako mene pitate ko će dobiti nagradu, ja ću da vam kažem posle, bez smeha molim za leđa. Ako ja dobijem nagradu, ja ću se odreći nagrade u humanitarne svrhe. Ako ja slučajno ne pobijedim, znate šta, bar će mi biti drago. Sve žene će nositi minivan na nogama. Toliko od nade obriš. Ko ja? Panale, Panale pobedila. Ljolja Miki, Đeci Srbo!